Dobrodošli na naš kanal. Danas pravimo nešto slatko, lako i brzo tortu lenja domaćica. Potrebni sastojci: jedno pakovanje slatkih rozenkora, 200 g bele čokolade, 3 pudinga od vanile, 1 margarin, 1 litra mleka, pola litre slatke pavlake, tacna. Priprema: puding razmutimo u malo mleka, zatim kuvamo u ostatku vrelog mleka. Dodajemo belu čokoladu da se otopi dok je smeša još vruća. U posudu stavljamo margarin, sipamo smesu i sve dobro izmiksamo. Hvala vam što gledate. Radujemo se što ste ovde sa nama. U posebnoj posudi izmiksamo slatku pavlaku dok ne postane čvrsta. Sastavljanje torte: na tacnu ređamo koru, pa sloj fila, pa sloj umućene pavlake. Tako redom, dok ne potrošimo sve. Ako vam se dopao recept, lajkujte video, ostavite komentar i pretplatite se na kanal za još ukusnih ideja. Na kraju, tortu ostavimo u frižider na 24 sata. Uživajte u torti.